Dobro, e sad ćemo prvo što nastavimo dalje, imamo imitaciju Lepe Brene, sjajna Valentina, ona je kupila vaše simpatije, kad je gledala Jovanu Jeremić, Milicu Pavlović, prošli put je bila fantastična u imitaciji Dare Bobamare, Dragane Mirković, Aleksandar Radović iz Pinkovih zvezda, a večeras da vidimo kako ona vidi Lepu Brenu. Če bunda neću ja, dekret dine da proda. Zume prija svaki čas, Breno pogoda sam vas, Breno pogoda sam vas. Tonska proba je gotova. Breno, hajde jedan kratak intervju. Koliko vam se život promenio od kad ste dobili Snajku? Pa drastično, ja sam jugoslovenska majka, Aleksandra je pre svega regionalna, ali Brenina Snajka. Pa jel vam pomaže Aleksandra oko kućnih poslova? Pa znate kako, otkad je Aleksandra došla u naš dom, ona sada zavija sarme i moram da kažem da Boba obožava njene sarme i baklave. Breno, koji biznis sada planirate? Pa pravo da ti kažem, ne planiram više ni jedan biznis, jer biznis sa Lady B čarapama cveta, baš samo jedna digresija. Juče me Melina pozvala da mi kaže da od svih stvari koje Harry spali u vili, jedino su Brenine čarape preživele. Pa znate kako, što se mene tiče, ja sam raskrstila sa svim biznisima, sada prepuštam mlađima. Evo Aleksandri i Filipu, prepuštam pa neka odi nastave. Ipak smo je mi doveli u Real Madrid, zar ne? Bravo. Jako, jako, jako dobro. Bravo, bravo.